završne pripreme. Sa rukovodicom u političkoj upravi od te neki sat vremena dogovorena strategija i određeno mesto odakle će se krenuti. Evo jedan ideja Mišara odmela to slabašno telo devojčicu. Kako njen brat ideja kaže kako je svoj zabr da je telo prenađu. Miševa je jak. Njima nije prvi put.